Ok, evo je trenutna situacija kod mene. Znači, još je haos. Ali dobro, krenuo sam da slažem. Složeno je od prvi od 0 do 200, mada prvi isto već bilo složeno, ali dobro. Složio sam drugi 200, znači od 0 do 200 fali mi trenutno 1, 2, 4 stripa. Možda su ovdje, možda sam i nisam ni iskontao, možda su još i oni tu, ali dobro. Kasnim jedno 5 dana, soba je ovako već 5 dana, moja greška, pošto krenem da slažem, pa naletim neki strip, pa ne znam, ne sjećam se da sam ga čitao i nastavim, i stanem da čitam i da je tako već 5 dana, znači, dobro, užas, ali dobro, sreća koronavirus pa mi nikome dolazi, tako da, nema veze. Važno da sam složio prvi 200, manje više, i sad dajem se večera da završim od 200 do barem do 400, ako opet ne počnem da čitam nešto, i onda to uskoro, ja mislim, ću završiti. Ali dobro, to je to. Za ovo što mi nije trebalo. Dobro, ćao ljudi, pozdrav.